Pravo na organizovani prevoz imaće isključivo zaposleni u zdravstvenim ustanovama i komunalnim službama koji moraju obavljati svoje radne zadatke. Ovom zabranom nisu obuhvaćeni taksi prevoz, limo servis i prevoz za sopstvene potrebe putnika. Obavljanje međumesnog prevoza moguće je uz dozvolu nadležnog ministarstva. Lokalna samouprava može izdati dozvolu za posebno organizovane linije gradskog i prigradskog saobraćaja sa ciljem obavljanja radnih zadataka u saglasnost nadležnih državnih organa u skladu sa odlukama Vlade Srbije. Pre podnošenja zahteva za odobrenje međumesnog prevoza neophodno je podneti podatke o ukupnom broju lica kojima se obezbeđuje prevoz, definisanu rutu prevoza, obrazloženi predlog odluke za obavljanje prevoza. Lokalna samouprava mora da formira poseban mail na koji će nadležne službe da šalju zahteve za potrebe zaposlenih, a potom lokalna samouprava šalje dalje nadležnom ministarstvu na mail drumski.rod@gmail.com. Donetu odluku najkasnije u roku od jednog sata ministarstvo će poslati sa mail adrese kabinet@mgsi.gov.rs.